plavu kovertu, ono ubaci u sandučni, vide. Ne znam, ne razmišljam, ili da bude pa, naš... Kako hoćeš. Ili da bude pored nečeg, da, ili da postoji pored nečeg što je uspelo. Njegovih akcija i on... Malo što smo se ovo ispomerali, ali ono ispalo je cool ipak. Ne, ali da, opet okay je. Da, ma da. Dakle, ono, nije, ma, ali ja sam bio ono, znaš, kao... samo osuše. Pa nešto tu oko... Jebote! Ovo se stvarno sreće jednom u nikad. Wow, znači... Kako ste primetili, svaka čast. To može da bude... Jebote. Evo, u ovim 20. godini nikad nisam vidio. Fenomenal. Ali April je.